I dobrodošli u moj kanal koji se zove Life One, igrat ćemo neku novu igricu, zove se Ajde, reci! Ark Survival of the Fittest! Fittest, ako nam ne... Okej, igramo Ark Survival of the Fittest. Vidi! Vidi koliko su mi mišići jaki. Bravo! Jo. Vidim se malaj. Vidi ovo. Jeee. A sve su ovako kao F5. Okej. Vidi ovo žensko. Čekaj malo. Čekaj ovo. Op. Ljudi, ja vežbam skakova. Da vam kažem, Counter-Strike Global Offensive. Ajde da se... Vidim kako sam ja u modu. Okej, mali savsi. Vidi koliko sam, okej. Loša grafika. Namestio sam da bude loša grafika na low, pošto će mnogo lagati. Još je na early accessu. I traje nekih 34 minuta. Valje 35 minuta. Ali Hunger Game, ovo je kao slučaj Hunger Gamesom. Samo što samo ima na centru da se uzatvari. O, vidi. Wow, ok. Wow. Vidi kako lepo. Shift i ovo. Neki drugi put ćemo ići ovdje, ali nećemo se sada. I da, to je mnogo bolje od mene. To sam mi jedino najviše stavim u opciju. Ćao. Okej. I ovo je jako teško, veoma teško. Hej, sorry, izvinite, moram. Okej, morat ćemo po kamenju. Neću ovo. Ajde. Gdje su kamenje? Tu su kamenje. To je kamenje, vidite. Okej, ajde da... Okej, ja sam level 7. Okej, da vidimo šta možemo napraviti. Craft item. Okej. Lako ćemo uzeti. Ajde negdje drugdje. Tek je došla ova asina kiša. Vidi, mnogo hepti zauzima. Vidim da mi se hepti na... Okej, šta bi uzeo? Ajde ovo. Okej, sad sam level 13. Ajde da imamo trajka neki put. Ali treba nam pterodaktil. Prvo nam treba, hoće da... U stvari treba. Okej. Jedan flint. Yes. Meni su najgori ovi, da, ovdje ima eventa. Morat ćete se paziti, a ima nekih i dobrih eventa. Ovdje uzmem da napravim sekiru. Šta mi za spirit treba? Wood. Wood je lako napraviti. Vidi.
Ne veze. Ja da možemo biti bogat ovim granom. Vidi. Čekaj malo. Hop. Ne. Ovdje. Drop item. Čekaj malo, kao što sam naučio, treba O. Tako je. Samo nam jedan drč treba. Okej. Strelanje su mi toliko važne. Okej, da se nastranim. Okej. Ima eventi da se lakše double taming. It does sapli overload. Je koliko mogu? 10. Treba nam mnogo nećemo da temimo trajka, nego pterodaktil. Okej, ovo ne možemo. Okej, ljudi, evo to je moja kućica za zaštitu. Okej, ajde malo. Sad sam 18. level. Ajde. Okej. Dobro smo izboriti. Ajde, treba će. Okej, uzet ćemo hranu. Okej. Ljudi, ajde. Da temimo nekog. Kao što je ovaj dio. Čak ubio sam kači. Nema veze. Da smo da temimo, ali... Evo, bar... Ajde nešto... Da, koža nam treba. Okej, neću ovo. Alac, ovo. Okej. Sada event... Ovo je event. Evo. Idemo gore. I bit će nam hladno kada... Evo, ako idemo gore, sad će nam... Vidite, sada nam je... Morat ćemo držati... Nakon što je još uvijek ovdje otvoreno. Okej. To je ničiji. Čekamo ovo džabe. Okej, da vidimo kod ovog lika. Ajde, water skin. Treba mi. Okej. Hvala od ovih. Ajde da stavimo na ovih 44, ovih tankova. Okej, ali nisam još neki lik. Okej, ljudi.
Pa da nema nikakvog likova. Opet, stvarno, okej. Ajde ovo. Za vodu. Ajde da uzmemo pterodaktila. Ali hoću... tako. Neću da temu ovu kornjaču, da. Pošto se previše jako teže timuje. Plus ima jake hjate, što ne volim. Nadam se da će biti ova runda dobra. A temu... Ne, oni su pravo smeće. Za temovanje. Ima pterodaktile da se temuje. Okej. Malo je strašno. Okej. Evo, to je djelo. 2 djela, a? Ajde. Vidi koji su Katniss. Hop. Hop. Okej, bolje ne piše. Ajde, mislim ništa. Pošto mi je ovo grafika. Pterodaktil. Ljudi, vidite. Ja imam 2 dijela. Jer da temamo dinosaura koji... Radite. Okej, bar da je... Ovo je pravi uspjeh da ima... Hoću da te imam trajka. Okej, ljudi. Bube su mi ubili 2 prijatelja, našeg draga. I treba... baš šteta. Ajde. Ovo je bilo veoma teško. Okej, ajde. Ajde, temujemo još 2 dijela. Okej, još jedan. Yes. Nisam izgubio. Ekstra. Ali moram da im dam hranu. Ajde, ovdje da vidim. Okej, ovog timeline. Evo ti na... Yes. Pasivna tiša, ne! Health mi se troši... Op.
Joj. Joj, health mi se troši. I foundation. Samo ponavljam foundation. Evo mi. Bit ću vam umenis, nema veze. Bar da je ovaj klip. Moram. Help mi ide dole. O, kraj mi helta. Oh. Hadi boşuna naš health. Gospoda prstena. Gospoda prstena. Ojoj, nas je trojica. Ajde, ti budi na unfollow. Ne. Okej, nisam sad. Dođi. Ajoj, nešto zalagao. Okej, samo nas dvojica su ostala, ovo je najbolja partija. Nije bilo PvP, ali... Ovo još 7 minuta da se završi igra. Okej, sad je odgovor. Mislila na bot. Čekam ovo, ne. Ajde na melee attack. Napad. Napada je lika. Ako ga pobedi. Vidi, nema temu ni životinja. Ako ne pobedim, neka. Možda... Oje. Nema veze. Ovo je najbolja partija. Bravo! Ovo je moja najbolja partija. I hvala. Doviđenja i čao se.